Sada prelazimo na vage. Ova godina će za sve vage biti dosta uspešna na poslovnom planu i za sve one vage koje rade poslove vezane za naftnu i hemijsku industriju, koje rade u farmaciji i medicini, i to sredinom maja meseca. One vage koje rade u osiguranju ili se bave konsultingom, arhitekturom, advokaturom, imaće uspeh početkom godine i to sredinom januara i sredinom februara. Neke vage će u aprilu mesecu imati velike prihode i dobitke od nekog nasledstva u vidu nekih nekretnina ili zemljišta. I sve vage koje se bave privatnim biznisom do polovine godine imaće uspešnu godinu i neke prihode od njihovih delatnosti početkom juna meseca. Ti prihodi su vezani i mogući su neke trgovine sa inostranstvom i poslovanje sa strancima, kao i od nekih špekulacija na berzi i igrama na sreću. I to baš u periodu od 21. maja do 11. juna. Ove godine vagi mogu imati poteškoće na poslu sa kolegama, biće dosta svađa, ogovaranja, podmetanja, nekih afera, krađa i slično. Neka se pripaze toga početkom i krajem aprila, sredinom maja, a naročito krajem avgusta. Sada prelazimo na zdravlje. Ove godine dosta vaga će imati probleme sa hroničnim bolestima, kičmom, zglobovima, venskim sistemom na nogama, i to u drugoj polovini marta meseca. Neki će vage patiti od problema sa disanjem i plućima, naročito u avgustu i decembru mesecu. Zbog boravka Neptuna u njihovom 6. polju zdravlja, moguće su pogrešne dijagnoze od strane lekara, jer je Neptun pun iluzije i obmane, a više nego obično ove godine neke vage će biti sklone konzumiranju alkohola, droga, sredstava za smirenje, baš zbog boravka te planete Neptun koja se nalazi u njihovom 6. polju. Mnoge vage bi zbog ovih poroka i slabosti trebalo da potraže neke savete i terapije od stručnih lica, psihijatara ili psihologa. Te psihosomatske krize su moguće već početkom januara, krajem marta i početkom aprila, kao i sredinom juna. U avgustu neka se sve vage pripaze saobraćaj i neki saobraćajci, u kojima ozbiljno mogu da povrede ruke i noge. Kritični datumi su 13., 14., 20. i 21. avgust. Neka tada ne putuju nigde i ne voze se sami, a boga mi ni sa partnerom. Ljubav. Nekako mirna godina za vage, ali zbog planete Neptun koja iz 6. polja prelazi u 7. polje, koja predstavlja brak i partnerske odnose, neke će se vage razočarati u partnera, bilo da su u vezi ili braku. One će iz opijenosti i zaljubljenosti doći u fazu razočarenja i realnog sagledavanja kvaliteta veze i partnera. I doći će do njihovog otreženja. To otrežnjenje može da bude malo i bolno. Ti periodi su početak aprila, sredina juna i kraj avgusta. Slobodne vage mogu ući u ozbiljnu vezu početkom februara. Krajem juna, takođe, vagama predstoji lep, strastan moment na odmoru. Moguće su neki avanture kratkotrajne u inostranstvu sredinom avgusta. Takođe, u prvoj polovini oktobra nekim vagama predstoji neka veza sa nekim rukovodećim licem na poslu na kojem rade. A sredinom decembra moguće poznanstvo sa nekom osobom koju upoznaju na nekoj kulturnoj ili sportskoj manifestaciji. Neke vage će ove godine sredinom maja dobiti prinovu ili ostati u drugom stanju.